svedočiti dnevni jelovnik za decu? Doručak najvažniji, da se za doručak ne daju sokovi, da se ne daju zašećerane cerealije, da ja volim za doručak da se jedu jaja, može da se jede kačamak, znači u stvari je onako seoska neka ishrana koja daje puno energija, koje su stvari koje su zdrave, što manje prerađene, tako da bi tako neke stvari predložila za doručak. Ručak, opet, supica je jako važna, supica je dobra zato što zagreje želudac i nekako stimuliše da se što više luči kiselina, hlorina koja u stvari pomaže varenju, tako da je to dobro kao uvertira i onda da se jede opet, ko što sam spomenula, tanjir, pola tanjira povrće i ostalo već, znači malo mesa ili ribe ili samo da bude povrće, kuvana jela i za večeru što lakše nešto, pošto se ide na spavanje. A šta biste predložili za užinu? E ovako, za užinu, to mi je uvek smetalo kada šetam po parkićima i gledam roditelje koji vade iz svojih, pogotovo mame, jer mi mame obično smo te koje smo po parkićima, ili bake i deke, i vade iz svojih tašni grisine, grickalice, smokije i ostale stvari koje su kokice. Sve to jako lako nositi u tašni i davati deci i sokove koji se piju. I često se misli da je to dobro za decu, na primjer, da kažemo sokovi, zato što su puni vitamina i svega, ali po meni to je sam šećer i nema ništa, apsolutno ništa zdravo u tome. Tako da uopšte nije toliko teško da se napravi jedna kesica s isackanim voćem, povrćem, šargarepica, jabuka, neko voće, grožđe, koje se isto tako može držati u tašni i onda kad se izvadi da se da detetu neka dobra stvar da se pojede kao užina, a ne da se uzimaju te grickalice.